Miljana Kulić i Nenad Macanović Pepica su se iznenada pre sinoćne žurke pojavili u ekonomskom dvorištu kako bi on još jednom pokušao da pobegne iz zadruge. Obišli su štalu, a potom se vratili do zida. Da se poprim gore, čekaj da vidim, rekao je Pepica. Macanović se popeo na klupu i popeo na krov, Lepi Mića se pojavio. Bebice, ne radi to, poslušaj me, rekao je Lepi Mića. Gledaj svoja posla, odgovorila je Miljana. Okej, ja se mešati neću, ja sam vas zamolio kao čovek, dodao je pevač. Samo da vidim, da iščupam jednu letvu, govorio je Nenad. Ovo je bio još jedan u nizu pokušaj bekstva Macanovića, da li će produkcija nakon ovoga reagovati, te i sama izbaciti Nenada, ostaje da vidimo.